Pozdrav svima ljudi, Johnny Motherfucker ovde. Dobrodošli u moj novi klip. U ovom klipu ćemo pričati o RAM memoriji. To jest šta trebate da znate kada kupujete RAM memoriju. Pa ovako. Prvo, uđete na Google Chrome ili Mozilla, to jest na internetu, i kucate marku matična ploča. Da vidite da li je vaša matična ploča DDR1, DDR2, DDR3 ili DDR4 koji je izašao sad 2013. godine, ako imate novi računar, naravno. Znači, kada to pogledate, odete u prodavnicu ili na netu, bilo gde, i gledate, znači, prvo marku vaše prethodne RAM memorije koje imate već u računaru. Ako je Kingston, kupite opet Kingston, naravno. Sad 1, 2, 3, 4, 8, 16, 3 giga, to je vaše, znači koliko ćete da uzmete, ali gledajte da je isti proizvođač, da ne bi došlo do kočenja računara, baga, sporije da radi ili tako nešto. Znači ovo ne mora da znači, ali može da se desi. Znači može. Što sam lično ja imao takav problem. Dok još nisam znao kakve RAM memorije, šta je to i ovo. Treće što trebate gledati je na koliko vam radi prethodna RAM memorija, znači na koliko MHz radi. Ako vam radi na 1333 MHz, a vi kupite 800 MHz RAM memoriju, znači da će vam se ova automatski i ova prethodna raditi, to jest prebaciti na 800 MHz. Znači koliko najmanje imate MHz u slotovima, toliko će da vam radi. Sad, najbolje da kupite isto MHz, isti proizvođač. Drugo, što ja preporučujem svima, je da kupite, znači nemojte da uzmete, hoćete 4 GB RAM memorije. Nemojte da uzmete 2 GB pa još 2 GB. Znači 2 puta 2 GB, to nemojte da radite. Uzmite jedno od 4 GB i nećete imati problema. Ne morate da vodite računa o koliko MHz, to vi odlučite koliko, ko je proizvođač, to ne morate da vodite, zato što imate jedan ceo, znači RAM od 4 GB. Nemate 2, pa da uparujete i tako to. Samo morate da obratite pažnju, znači, da li vam je matična DDR1, DDR2, DDR3 ili DDR4. To je jedino što morate da obratite pažnju i to je to. Kupite, stavite i nećete imati problema. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, like, share i subscribe. Vidimo se u sljedećem klipu. Poz!